Nalazimo se na poligonu Pinkovog razvojno istraživačkog centra ili PRDC-a i danas smo isprobali drugu fazu našeg letećeg policajca. Gledaoci su već videli prvu fazu, to je dron koji ima sposobnost da brzo pronađe lice koje je napravilo ili izvršilo neko krivično delo ili neku kriminalnu radnju. Brzo ga pronalazi, približava mu se i specijalnim kablom ili kanapom, koji mi zovemo laso, uspeva da ga zaveže, da ga onesposobi od daljeg bežanja i u toj fazi ili u tom statusu se čekaju pripadnici bezbednosnih snaga, što, kao što sam već rekao ranije, je velika prednost u odnosu na sve dosadašnje modele hvatanja lica sa sumnjivih lica ili lica koje su počinili krivično delo, iz razloga što se ne izlažu opasnosti pripadnici bezbednosnih snaga. Tako da mislimo da je ovaj proizvod jedan od veoma, veoma atraktivnih za sve bezbednosne snage, ali pre svega za policijske snage cijelog sveta. O samom uređaju Miloš može još nešto da doda. Da, evo, pa u odnosu na sve drugi uređaje, slično da kažem, uređaje koje se koriste već u policijama sveta, kao što su elektrošokeri i drugi uređaji koje onesposobljavaju osumnjičena lica u vršenju tih nekih nedozvoljenih radnji, ovo je jedan uređaj koji je izuzetno koristan, koji je već dokazan prvenstveno u Americi i njegova glavna karakteristika jeste baš ovo vlakno od kevlara, odnosno armidno vlakno koje je praktično nemoguće se osloboditi od njega i odlikuje ga izuzetno stoća i na njegovim krajima se nalaze metalne udice koje se duboko zarivaju u ili kožu ili odeću osumnjičenog i praktično svaki pomeraj dalji sve više boli i sve jače osumnjičen vezan, a da na kraju krajeva potrebno je samo nekoliko sekundi da se omete osumnjičeni kako bi se na sve druge načine dalje on, da kažemo, onesposobio. Ovo je izuzetno bitan naš projekat i jedva čekamo da ga predstavimo policijama sveta u Dubaju. Samo ja da dodam, mi ćemo premijeru ovog proizvoda imati u martu na najvećem sajmu policijske tehnike u Dubaju. Ali ono što je još važno, to je da mi smo ovdje imali 20-ak različitih testova, to jest pokušaja, i svi su bili uspešni, tako da bez obzira kojom brzinom se kreće sumnjivo lice ili lice koje je izvršilo neko krivično delo, veoma uspešno iz bilo koje pozicije uspevamo sa našim proizvodom da vežemo to lice do, kako sam rekao, dolaska pripadnika bezbednosnih snaga.